niko ne želi da stignemo u Pužoland. Neću da rizikujem s tobom. Tako da je najbolje da se vratim kući u naš pokvareni svet. Ovo je najveći ti znak da je jedno društvo pokvareno i da propada. U njemu sve plemenito postaje smešno. Pravda. Tata, nemoj se vratiti. I patriotizam i humanost. I čistota, milost, ajmo zajedno, iskrenost. Probajmo! I da nemamo sreće. Probajmo! Moram da razmislim. Probajmo!